Potresno, Matej Periš nestao je pre tačno tri nedelje kad izašao iz kluba Gotik i svaki trag mu se gubi u noći dočeka nove godine, a njegov ugoci dalje muče brojna pitanja na koja nije našao odgovor. Zašto mu sin napustio lokal? Zašto se nije javio drugovima? Gde je želeo da ode? Zašto je izašao u majici kratkih rukava? Šta je želeo da pita drugaricu Maju? Zbog čega je došao do Save? Teško mi je kao i svakom roditelju. Ne znam da li ću se sa sinom vratiti tako što će ga staviti da sedi pored mene u automobilu ili u nekoj kocki. Kovčegu počinje svoju ispovest Nenad Periš, otac nestalog Mateja. Tri nedelje je prošla, a ja nemam najvažniju informaciju gde je Matej. To me jedino interesuje. Svestan sam da je prošlo mnogo vremena, ali ja nisam izgubio nadu i neću dok ga ne pronađem. Ukoliko je živ, imam poruku za njega, samo ću ga zagrliti. Suznih očiju, kaže Periš.